Jedno veoma zdravo, lepo i ukusno jelo koje svi vole, a veoma se jednostavno priprema je grašak. Sada je proleće i počnimo sa prolećnim jelima i uživajmo. U jednu šerpu sipajte malo ulja da pokrije dno. Pripremila sam pileći file, možete patake, možete svinjsko meso, juneće, teleće koje volite. Kad se ulje zagreje, stavite meso na njega. Neka se proprži sa obe strane da dobije koricu da bi jelo bilo ukusnije. Dok se meso prži, lagano, kratko se ono prži, vi narežite luk i šargarepu. Jedna glavica luka na kockice i jedna šargarepa. Sitno ga iseckajte. Šargarepu lepo ja sve gledam da bude praktičnije, brže. Nema potrebe da se razvlači. Meso okrenite, malo da se proprži sa druge strane. I čim ga okrenete možete da dodate luk i šargarepu. Odmah dodajete i grašak, onako leden. Grašak koji ima da se kupi kod nas zamrznut, veoma je dobar, mlad, ukusan je, brzo se kuva. Luka nisam pržila, ja ga dodajem posle, jer prženi luka ipak treba izbegavati, zato što on muči želudac. Jedino kad mora za neka jela. Grašak je sam pustio vodu, vidite, i ja sam sad blago promešala grašak. Grašak se ne kuva u vodi, već se tinsta, sa malo vode. Dodat ćemo malo vode i grašak se tako tinsta poklopljen. Na tihoj vatri, fino, onako polako da otpusti svoje sastojke i da se lepo skuva. Stalno ga malo promešajte, pogledajte i dodajte još malo vode ako treba. I poklopite. Posle nekih pola sata, 40 minuta laganog tinstanja na tihoj vatri, grašak je gotov. Pipnite ga slobodno, da li mu je zrno mekano. Kad nema puno vode, dodat ćemo mu začine. Prvo jednu kašiku brašna, ko ne voli sa brašnom ne mora da dodaje. Mi volimo malo gušće jelo, neko ne voli sa brašnom i ne mora da dodaje, ovo je ljuta tucana paprika. I sad će blago na srednjoj temperaturi da se brašno i paprika sa jelom uprže. Nekih 2-3 minuta da čujete da počne da se prži. Dodajemo začin, suvi začin po ukusu, neko ne dodaje, kako želite. Pošto je suvi začin slan, ja sam dodala vrlo malo soli, nemojte puno, bolje kasnije probajte, pa dodajte ako treba. Ne treba jesti puno soli, to nije zdravo. Sad ćemo sipati vodu do željene gustine. Znači, voda se sipa hladna, jer se u hladnoj vodi brašno lakše rastvara. Ne ostaju grudvice. Ja peršun u jelo dodajem da se skuva, jer peršun mora da otpusti svoje sastojke, on je veoma zdrav, sadrži vitamin C i održava naše mokraćne kanale. Čistim i zdravim. Pustite ga da se malo i on prokuva sa jelom. Pustite vi dekoraciju na kraju. Dekoracija, ovde je kuvanje pravo domaće.
Kad se sve ovo stavi i voda i ovo, poklopi se i vrije jedno 5 minuta, zatim se isključi i dok se ne smiri na ringli tako nekih pola sata stoji i evo ga sada posle toga otklopila sam i spreman je za serviranje. Nije mnogo mastan, divno izgleda. Deca obožavaju grašak i svi volimo da jedemo. Vidite kako je lep. Meso se nije raspalo, grašak se nije raspao, ali je vrlo mekan i grašak i meso. Ja ću da ga sada probam. Evo meso vidite kako je jako mekano, lepo, nije se raspalo. Super je grašak, stvarno, divan je. Skuvajte sebi, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću. Hvala vam puno što pratite moj kanal, što mi lajkujete, što pišete divne komentare, pa i one loše, nije važno. Pišite, samo pišite. Puno pozdrava iz Niša, voli vas vaša kuhinja na raskršću.